Uspeli smo da odradimo radove na prvoj fazi ove rekonstrukcije. Oni se odnosili na saniranje kapilarne vlage koja je bila jedan od ključnih faktora i da započnemo ove radove i sređivanje podrumskih prostorija muzeja. Tako da smo uspeli da sredimo dva podrumska prostora od kojih je jedan namenjen i počinju radovi da se preuredi u jedan izložbeni deo gde bi krenuli sa novom postavkom o Sirmijumu.